Kao što ste čuli, moje ime je Olga Mirković-Maksimović i trenutno sam na doktorskim studijama na temu veštačke inteligencije. Videli smo da u Dubaju je moguće leteti sa flamingosima, ali da vidimo na kom nebu mi letimo i koliko nam treba da stignemo do trenutka da i mi odavde možemo da letimo sa flamingosima, što nadam se da svi želimo. Ovo su ključne brojke za tržište Srbije, objasnit ću vam zašto su one važne i relevantne za nas. O populaciji neću previše govoriti, oko 8,75 miliona ljudi, od toga internet korisnika 6,56 miliona, što znači da svi punoletni, odrasli, svesni ljudi, deca su na internetu i da ga veoma ozbiljno koriste. Ovo SOME znači social media korisnika gde spadaju sve društvene mreže, ne samo Facebook. Znači YouTube, Facebook, Instagram, TikTok za mlađe i svi drugi. Znači to je negde oko 3,8 miliona ljudi, što čini negde penetraciju od 43%. Znači može se reći da 43% stanovnika Srbije koristi neku društvenu mrežu. Mobilnih pretplatnika ima 3,7 miliona, i svi imate barem jedan mobilni telefon i podaci govore o tome da se prvi susret sa bilo kojim brendom danas dešava upravo na mobilnom telefonu. Tako i da kad neko traži svoj budući dom, poslovni prostor, kuću ili neku investiciju, prvi put pronalazi informaciju upravo na mobilnom telefonu. Koliko od vas pogleda svoje projekte i svoje nekretnine prvo na mobilnom telefonu, pa onda na desktopu? Problem je što se većina stvari koje se rade prilagode velikom ekranu, prilagode se desktopu, tu izgledaju zaista sjajno, međutim, korisnici prvi doživljaj imaju putem mobilnog telefona. I to je jedna velika promena koju suštinski je potrebno da uradimo. A korisnika društvenih mreža putem mobilnih telefona je 3,3 miliona i ti, da kažem, broj korisnika mobilnih uređaja raste. Što se tiče nekog okruženja, mi smo jedna od zemalja gde je penetracija mobilnih telefona i korišćenja interneta putem mobilnih telefona zaista značajna i visoka. Sada, kada to ukrstimo sa, recimo, podacima sa portala za nekretnine.rs, koji postoji 10 godina i za tih 10 godina ga je posetilo 22 miliona korisnika, napravili su 73 miliona sesija i pregledali 750 miliona strana. Ukupno je postavljeno 2,8 miliona različitih nekretnina, odnosno u proseku se na svaka 2 minuta postavlja jedna nekretnina. Kako je to suštinski moguće? Tako što ne postoji ekskluzivitet u većini slučajeva za prodaju nekretnina. Jedan stan može da prodaje i 10 agencija, što znači da 10 agencija može istu nekretninu da postavi na prodaju. Od koga će krajnji korisnik kupiti? To je jedan stan, može ga kupiti samo od jedne agencije ili od jednog investitora. To pre svega zavisi od onoga na koji način je agencija predstavljena, odnosno nekretnina predstavljena i da li je ona privukla pažnju tog trenutka sa svim podacima koje ima i svojom vizualnom prezentacijom ili ne. Što se tiče uređaja preko kojih se pristupa internetu, 95% korisnika pristupa i putem mobilnog telefona, što potvrđuje činjenicu koliko je zaista bitno da sadržaje koje imate prilagodite konzumaciji na mobilnom telefonu. Testirajte sami sebe. Koliko puta vam se desi da vam čak i poslovni partner pošalje neku prezentaciju i vi ćete suštinski prvi put otvoriti na mobilnom telefonu i silno ćete se namučiti oko PDF-a i drugih formata šireći fokus, uveličavajući, gledajući šta se dešava i slično. Sa pametnih telefona je to 63%, laptop, odnosno desktop 60%, tablet 21% i tablet je recimo jedan od uređaja koji nema naročit trend rasta, koji čini se da je dostigao neki maksimum i otprilike već godinama stoji na nekom nivou na kom stoji. TV, i dalje smo TV nacija, 94% ljudi, tu su i uređaji za streaming, i rideri, i raznorazni smart watchevi i slične stvari, čije će učešće definitivno u budućnosti rasti.
Što se tiče učestalosti upotrebe Srbije, svakog dana 84% ljudi koristi internet. Znači, nema govora o tome da li je nužno da neko ko se bavi prodajom nekretnina treba da bude prisutan na internetu. A vidjet ćete malo kasnije koji su podaci o pticama sa kojima mi letimo i koliko je, nažalost, nekada teško objasniti ljudima zašto je nužno da moraju da budu tamo gde su njihovi korisnici i da govore jezikom i načinom koji njihovi korisnici žele. Dalje statistiku imate, da je ne čitam, svega 1% koristi internet manje od jednom mesečno. Ovo su podaci učešće posete putem mobilnog telefona od januara 2016. do oktobra 2019. godine. Znači, ovo je rast za samo 3 godine koji je od preko 100%. Znači, bukvalno se toliko promenilo tržište za 3 godine. 2016. godine dominantan je bio laptop, odnosno desktop, i sasvim je bilo ok da je sve što radite optimizovano za tu vrstu ekrana i takvu vrstu fotografija, prikaza, virtuelnih tura i svih ostalih stvari. Danas je to mobilni telefon. Mnogo je teže zato što se radi na mnogo manjem ekranu i mnogo je zahtevnije. Takođe, ovo su izvodi sa Google trendova koji suštinski govore da u našoj zemlji interesovanje za nekretnine raste i negde od 2004. do danas je poraslo za 88%. Google trendovi naravno prate interesovanje za nekretnine putem interneta. Naravno ne prate offline svet, što je samo još jedna od potvrda koliko nam je zaista bitno da se na pravi način obratimo korisnicima. Sada, gde je Srbija u toj razvojnoj fazi? Negde su mapirane generalno na nivou sveta 3 faze razvoja tržišta nekretnina. Za ovu fazu u kojoj se mi nalazimo, neki delovi sveta su je odavno prevazišli, se naziva nekretnina 1.0. Svetski primer vam je Zillow, i to je najčešće upotreba različitih vrsta oglasnika, klasifica, društvenih mreža kako bi se brže, lakše i efikasnije prodala nekretnina. Ali suštinski se sam agencije i investitori u najvećoj meri ne transformišu, nego puste da drugi obavljaju tu vrstu posla za njih. Sledeća faza, primer vam je Redfin. Redfin je jedna od najvećih agencija za prodaju nekretnina u Americi, koja je suštinski prigrlila nove tehnologije i na neki način transformisala svoj način biznisa. Osnovne stvari, počev od načina na koji ćete zakazati razgledane nekretnine, informacije koje ćete dobiti pre toga, virtuelne ture, kvalitet fotografija, mogućnost dizajniranja interijera i sve ostale stvari. I sledeća faza, za koju pretpostavljaju da još niko nije dospeo u nju, jeste faza 3.0 koja se zove sinteza, koja bi suštinski trebala da iskombinuje najbolje stvari od oba sveta. Kako kupci traže nekretnine u Srbiji? Da ne bismo mnogo mistifikovali, Google pamti sve. Kogod ima Android telefon je taoc toga da svaka neka pretraga je suštinski zabeležena. I ono što je važno, što su ljudi značajno odmakli od onog da kucu pretragu stan. To je tako bilo pre 7-8 godina, ili kuca kuća, ili dvosoban stan u najboljem slučaju ako je baš napredan. Danas se veoma jasno traže fraze. Ljudi znaju šta traže. Traže jeftinu kuću u Novim Banovcima. I džabe nudite Belgrade Waterfront kad čovjek hoće jeftinu kuću u Novim Banovcima. Ili izdavanje garsonjera Bežanijska kosa. Tačno znaju da im je potrebna garsonjera, da im je potrebna na Bežanijskoj hoći i hoće da dobiju relevantan sadržaj za ono što oni traže. Počnite od sebe. Ukoliko tražite, ja sad ne znam, jednu vrstu čokolade, jedete samo crnu čokoladu sa lešnicima, apsolutno vas ne interesuje ponuda mlečnih čokolada. I mrzite da vam neko stalno radi input toga. Isto je tako i u prodaji nekretnina. Naravno, tržište na kome smo naginje, nažalost, ovom reči jeftino, kao što vidite.
i tu se takođe dolazi do jedne značajne razlike. Niko od prodavaca, gotovo niko, neće reći za svoju nekretninu da je jeftina. Naprosto zvuči malo bez veze. Nijednom marketing stručnjaku to ne deluje. Ok, obično se koristi povoljna, najbolji odnos cene i kvaliteta. Smisli se već neka reč, ali činjenice da je upravo jeftina reč koju korisnici koriste kada su sami, kada su anonimni i kad traže ono što odgovara njihovim potrebama. Ono je šta kupci traže, a ovo je jedan slajd šta prodavci nude. Ja ću vam pročitati naslove. U idealnom slučaju, ono šta kupci traže bi trebalo da odgovara onome šta prodavci nude. Čitam. Nov sa PDV-om. Odličan. Vredi videti sve sa zvezdicama. To i u ovom središnjem delu previše, ne znam koliko vidite. Samo kod nas, pa broj telefona da sad ne čitam. Ovaj treći je samo brojevi telefona i slično. Znači, odličan kontakt Marina. Pa sad, da li je Marina odlična? Kontakt je odličan, stanje odličan, šta je? Znači, apsolutno ne postoji veza između onoga šta kupci traže i šta prodavci nude. I to je veliki problem u prodaji, a na kraju krajeva mi svi živimo od prodaje. Ako se ne prodaju stanovi koje smo projektovali, bojim se da sledeći projekat nećemo imati. Znači, bilo bi idealno ne koristiti ultrahitno, sve sija i Jadranka, brojeve telefona, vrh vrhova i ostale stvari, ali verujte mi, mislim, ne morate ništa drugo uraditi, otkucajte vrh vrhova nekretnina na Google-u i dobit ćete rezultate. Znači, a za jeftine garsonjere nećete. Tako da moramo povesti računa o osnovnim stvarima. Sledeća stvar koja je izuzetno bitna, tu zaista ne bih detaljisala, moć fotografije i virtualnih prikaza je, trebalo bi biti očigledna. Ali činjenice govore da trenutno na sajtu postoji 6000 nekretnina koje se prodaju bez fotografije, od kojih su neke novogradnje. Mislim, verovatnoća da se to prodaje nikakva. Zaista nikakva. I sad zamislite da 6 agenata ili prodavaca prodaje nekretninu, prodaće zaista onaj koji ima najbolju prezentaciju te nekretnine. Pošto nisam sigurna da svi poznaju termin bounce rate je suštinski neka vrsta posete najmanjeg kvaliteta na sajtu, odnosno pod bounce rateom se smatraju oni korisnici koji samo dođu na tu jednu stranicu i odmah odu sa nje. Znači, suštinski nisu se zadržali, nisu našli ono što im odgovara i slično. 30% je veći bounce rate od proseka kod nekretnina bez fotografija. Znači, može se desiti da korisnik na 1001 način dođe do te nekretnine, kad vidi da nema fotografija, on odmah odlazi sa tog mesta. Dakle, fotografije su nužne, a 3D ili različiti oblici virtualnih tura, bez obzira ko je, da tako kažem, izvođač radova, znači to je naprosto na kraju krajeva izbor klijenata, te nekretnine korisnici se 38% vremena duže zadržavaju na tim nekretninama nego u proseku, što suštinski znači da prodavac ima 38% više vremena da ubedi na virtualni način kupca da je on pravi izbor, a to nije mala stvar. To je tačno. A ovo su vam slike. Sve uzeto sveže sa sajta. Boce, razvaljene kuhinje, za torte, različite stvari. Taman mislite da je to najgore kad nije. Ovo je jedan WC, a što je najgore, sve je renovirano i ovi svi stanovi koštaju 60, 70, 80 hiljada evra, znači više su negde prosečni stanovi koji se kupuju u Srbiji su reda veličine do 50.000 evra kad uzmemo prosečnu cenu cele Srbije. U Beogradu je naravno nešto veće i za većinu porodica to je najveća investicija koju imaju u svom životu. Mislim, barem se spusti ta WC daska, ali sve jedno. Pegle, kese, mislim, ovo je čista lenjost prodavaca.
Valjda treba da me motiviše, da dođem pa da se uverim da to nije tako. Molim vas, skrenite pažnju klijentima, zaista je jako važno. Vidjet ćete posle i primere nekih, u stvari mogu i odmah. Ovo je novogradnja. Nemojte to da radite. Znači, verujem da većina investitora najpre veruje svojim projektantima i ljudima koji im zaista rade projekte. Na kraju krajeva plate projekte koji se rade. Barem da im obezbedimo pristojne fotografije i dobru prezentaciju onoga što se radi, zato što ovo zaista ne ostavlja dobar utisak. Iako možda je sasvim sve u redu sa prostorom, ajde da kažem, nemam osnovnih razloga da sumnjamo u nešto, ali mislim, ovakva prezentacija nije ok i na tome definitivno treba raditi, pa da ne bi ostalo u svetlu svega, može se slikati prostor koji je potpuno, da kažem, prazan i na jednostavno potpuno drugačiji način, da izgleda mnogo profesionalnije i mnogo bolje, a da nije ništa ekskluzivan ili kako oni kažu mega, giga, vrh, ultra i sve ostalo. Ali se može slikati da to izgleda dobro. Umesto zaključka treba reći negde šta su negde sledeći koraci. Kada prevaziđemo probleme toga da moramo imati zaista kvalitetno prisustvo na internetu, da se moramo oslanjati na podatke. Tu bih takođe rekla jednu značajnu mogućnost. Često, prilikom kreiranja novogradnji se čini da se ne ispita dovoljno tržište. Znači, ljudi su na pojedinim lokacijama skloni određenom tipu stanova. Na nekim lokacijama se više traže garsonjere, na nekima više petosobni stanovi, dvosobni, trosobni i slično. To ne možete naći iz izveštaja o kupovinama, jer iz izveštaja o kupovinama pronalazite samo podatke o tome šta je kupljeno, a može da se kupi samo ono što postoji, a tražite ono što vam odgovara čak i kada to ne postoji. Tako da su to dve potpuno različite stvari. Kada se radi na novim projektima, zaista je važno tražiti šta je odnosno znati šta je ono što ljudi radi, to se suštinski može dobiti od različitih portala za oglašavanje nekretnina. Blockchain je veoma važan, može napraviti ozbiljne pomake u načinu na koji se prodaju nekretnine. On uvodi transparentnost na tržište i čini da ne možete da imate više različitih podataka o jednoj nekretnini. Ne može isti stan u isto vreme da ima 58 i 62 kvadrata. Znači, čini da su svi podaci standardizovani, počevo od opreme, materijala sa kojima su rađeni i slično. Još uvek smo u Srbiji zaista daleko od te primene, ali postoje prvi primeri u svetu, u Evropi, kada se počelo sa primenom blockchain tehnologije i u nekretninama. O AI-u, big data i mašinskom učenju neću mnogo govoriti. Vodite računa o glasovnoj pretrazi, koja polako, ali sigurno dolazi. Samo ću vam reći primer, nalazite se u nekom delu Novog Sada koji vas se baš sviđa, dovoljno je da imate aplikaciju i da kažete pa šta je ovde od nekretnina za prodaju. Trebate da dobijete adekvatne ove rezultate i isto što bi bilo sjajno što su i prethodnici rekli jeste da postoji informacioni sistemi za upravljanje procesom prodaje kako bi se suštinski na dobar način pratio kompletan tok korisnika i kako bi izvukli maksimum od bukvalno svakog korisnika koji dođe i koji pokaže interesovanje za vaš proizvod. To je to, hvala vam.